Igranka sa dojavama o bombama u školama iz Srbije se preselila u Bosnu i Hercegovinu. Sarajevo je jutros dobilo e-mail o upozorenju da su postavljene bombe u različite škole. Igranka se seli, znači, iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu. Polako će biti to i na drugom mestu. Očigledno neko hoće ceo Balkan da pretvori u nemir i nervozu. Pogodite ko stoji iza toga. Oni koji žele Balkan da zapale.